Seme spava u tajni zemlje, dok mu ne padne na pamet da se probudi.
tada se protegne i ispruži, najprestidljivo, prema suncu jednu malu bezopasnu grančicu. Ako je reč o grančici, rokvice i ruži, treba je gajiti do mile volje. Ali ako je reč o korovu, treba ga odmah iščupati. Moramo se obavezati da čupamo baobabe čim uspemo da ih razlikujemo od ruži. Kada završimo svoje jutarnje uređivanje, treba pažljivo urediti gnev. A, kao što iz svog srca treba čupati gnev, ljubomoru, sebičnost. Dok su još malo. Čuvajte se, baobaba! Čuvajte se, baobaba! Ali, ako ovca može da pojede mali baobab, onda bi ovca mogla da pojede i cveće. Naravno da bi mogla. Čak i cveće sa trnjem. I cveće sa trnjem, bez problema. Ja bi kući. Kako da nađem ovce? Pa čemu onda služi trnje? Trnje? Ničem. Trnje je čista zloba od strane cveće. Ne veruj ti. Cveće je slabo, a misli da je snažno sa tvojim trnjem i ti misliš da... Ma pusti me! Ništa ja ne mislim! Ja moram na avion, ja se bavim ozbiljnim stvarima. E, sad govoriš kao odrasla osoba. Poznao sam planetu na kojoj je živao jedan uvaženi gospodin. On nikada nije pomirisao cvet. On nikada nije pogledao zvezdu. Nikada nikoga nije volao. I stalno je ponavljao, ja sam ozbiljan čovek. Ja sam ozbiljan čovek. Ali, to nije čovek. To je... Pekur! Ako neko voli cvet koji postoji kao jedini primjerak među milionima i milionima zvezda, to je dovoljno da bude srećan da ugleda zvezda. Ali, ako ovca pojede cvet, pa to je kao da su se za njega sve zvezde ugasile. Nisam smeo da ostavim samu moju ružu, ali nisam uspeo da vidim nežnost koja se krila iza njenih lukavstava. Obavijala je miris na moju planetu, ali ja nisam znao da se tome radi. Nisam umao da je volim. Smiri se. Cvet koji voliš nije opasnost. Natrdaću vrnjicu tvoju ovcu. Natrdaću oko tvom cvetu. Hajde, pričaj mi o tvom cvetu. Ja nisam trava. Oprosti. Ja se nimalo ne bojim tigrova, ali užasavam se promajem. Imate li možda neki zakon? Ali nemojte da bude nešto teško. Providan, razume se. Nisam zahtevna. Samo polivanje tri puta dnevno i dve uženica. Ovaj cvet je vrlo komplikovan. Uveče ćete me staviti pod stakleno zvono. Kod vas je jako hladno, nalazite se na lošem mestu. Cveće je tako protivrečno. Ja sam vas zalio, oplevio sam nekoliko izdanaka baobaba, pa mislim da će ti se nekako sada i sami snaći. Ja sad stvarno moram da idem. Zbogom. Zbogom! Odlaziš. Bila sam nadmjena i glupa, molim te oprosti. Pokušaj da budeš srećna. Da, ja te volim. Ti to nisi znao mojom krivicom. Ali ti si bio isto toliko glup kao i ja. Pokušaj da budeš srećna. To stakleno zvono mi nije potrebno. Ali vetar, tvoja prehlada... Nisam baš toliko prehlađena. Sveži noćni vazduh će mi prijeti. Ja sam cvet. A životinje? Treba da podnesem dve ili tri gusenice, ako želim da upoznam lektire. A što se tiče velikih životinja, ja se ničeg ne bojim. Ja imam svoje kanče. Nemoj toliko odlačati, to je nesnost. Odlučio si da odeš, onda idem.
Ne brini se, samo ja kao mudri vladar ovome dodajem. Imaćeš svoj zalazak sunca, samo sačekaj da se stvore uslovi. Tačno u 7:45 naredit ću zalazak sunca i sunce će se pokoriti mojoj volji. Odoh ja, nema više šta da radim. Počekaj, ne idi! Imenovaću te za ministra pravde! Ali kome da su? U tvom kraljevstvu nema nikoga. Pa ako je tako, sudi se. To je najteže. Ali ako budeš uspeo da sudiš samom sebi, pa bit ćeš mudrac! Da sudim sebi, to mogu da radim bilo gde. Ne moram ovde da budem ministar. Odoh ja, mislim. Vi, kao tako mudar vladar, ovog vaša veličanstva, mogli biste da mi naredite da krenem za 1 minut? Aha. Naređujem ti da ideš. Imenujem te svojim ambasadorom. Diviti se. Pa to znači priznati da sam ja najbolji, najbogatiji i najlepši čovjek na ovoj planeti. Ali vi ste sami na vašoj planeti. Učini mi to zadovoljstvo, ipak mi se divim. Divim ti se. Samo ne znam da li mi koliko žalo za toga. Odrasle osobe su baš čudne. Divite mi se i glasajte za mene! Čega se stidiš? Da se stidim!
Što pijem! Koliko si popio? Sve! Dva i tri su pet i četirite. Dakle, 564 milijarde, 321.621. 564 milijarde čega? 564 milijarde čega? Ja nemam vremena za odgovaranje. Ja sam ozbiljen i poslovan čovjek. I nemam vremena za gubljenje. 564 milijarde, 1 milijon, čega? A 500 milijona onaj stvarčica koje vidimo na nebu. Muva. Ma ne, čuj ti njega. Muva. Onih stvarčica koje blistaju. Čela. Ne, pčela. Onih stvarčica kojima sanjare one dangube, one propalice. A ja nisam gdanguba, ja nisam propalica, ja sam ozbiljen i poslovan čovjek. Zvezda! E, upravo tako, zvezda! Da radiš sa 501 milionom zvezda. Misliš 501 milionom 623.321 zvezdom? Ja sam tačan. Dobro, šta radiš sa njima? Šta radim? Ništa, posjedujem. Ti posjeduješ zvezde? Da, ja posjedujem zvezde. Ali ja sam već vidio jednu kraljevu. A ne. Kraljevi ništa ne posjeduju. Oni samo vladaju nečim. To je bitna razlika. Čemu ti služi to što posjeduješ zvezde? To mi služi da budem bogat. A čemu ti služi to što si bogat? To mi služi da kupim neke druge zvezde, ako ih neko drugi otkrije. Kako čovjek može da posjeduje zvezde? A čije su one? Ničije. E, onda su moje, jer sam se ja prvi toga setio. Ja imam maram, mogu je staviti oko vrata. Imam cvet, mogu ga ubrati. Ali ti ne možeš da ubereš zvezde. Ne, ali ih mogu staviti u banku. Šta to znači? To znači da napišem na jednom papiriću broj mojih zvezda i zaključim ga u fioku. I to je sve. To je dovoljno. Ti kažete svakodnevno. Ja imam cvet koji svakodnevno zalivam. Imam tri vulkana koje čistim jednom nedelju. Čistim i one ugašenje. Nikad se ne zna. Pošto ja posjedujem moje vulkane i moju ružu, to je korisno za njih. Ali ti nisi koristan zvezdama. Ma nemam ja za vremena za ovo. Moram da brojim zvezde. Wow, ti čoveče, stvorit ću od tebe hit. Šta je to hit? Pa, to je kad si zvezda. Ali ja nisam zvezda. Ja dolazim zvezda. Ma nemoj brige, samo potpiši ovaj ugovor. Snimit ćemo film, šta pa ćemo majiti sa tvojim likom? Napravit ćemo zabavni park. Napravit ćemo tvoje vulkane i jednu ogromnu plastičnu ružu u sredini. Ruža od plastike. Dozvolite mi da razmislim, malo sam umorna. Pare. Lako noć. Kao poruč. Baš mi se spao. Dobro jutro. Kako to? Zar već? Dobro jutro. Lako noć. Lako noć, ali zašto stalno palite i gasite fenjer? Kav je propis. Dobro jutro. Šta je to propis? Ne razumem. Šta to da se razume? Dobro večer. Propis je propis. Dobro jutro. Obavljam strašan zamet. Nekada je to imalo smisla. Palio sam uveče, gasio ujutru, a ostatak dana sam se odmarao. E, onda se propis promenio. Propis se nije promenio. Dobro večer. U tome jeste tragedija. Planeta se iz godinu u godinu sve brže okretala, a propis se nije promenio. Moja planeta se okrene za jedan minut. To je smešno. Dani kod tebe traju jedan minut. Nije to smešno. Mi razgovaramo čitav mesec. Mesec? Da. Dobro večer. Dobro večer. Slušaj, treba samo neprestano da hodaš i dan će ti trajati koliko ti želiš. Nikakve vajde od toga. Ja sam i onako najviše volo
da spavam. Baš nemaš sreće. Baš nemam sreće. Laku noć. Laku noć. Možda i on čuda. Od pijanice, kubraženka, kralja i poslovnog čoveka. Njegov posao bar ima neki smisl. Kada upali svoj fener, to je kao da je stvorio jednu zvezdu i jedan cvet. To je istinski korisno zanimanje. Jer je lepo. O, evo jednog istraživača. Sa koje se ti planete, sinko. Ja sam geograf. Zapisujem sve podatke koje mi daju istraživači. Ti sigurno mnogo voliš da putuješ. Da putujem? Kada ja da putujem? Pa ja nemam vremena da popijem jednu šolju kafe. A kamo li da putujem? Ja samo sedim, čekam podatke i zapisujem. Takav ti je moj posao. Ali ti bi mogla da mi daš sve podatke o toj planeti. Šta kažeš? Može. Evo, samo ti minutu. Imam tri vulkana i čistim ih jednom nedeljno. Čistim i onaj ugašen jer nikad se ne zna. Nikad se zna? Imam i jedan cvet. Cveće? No, ne, nikako. Mi ne beležimo cveće. Zašto? Pa ono je najlepše. Pa, jeste lepše. Ali i kratko tren. Šta to znači kratko tren? To znači da preti brzo iščeznuće. Iščeznuće. Ah, to je tako tužno. Časova, sunce izlazi i zalazi, izlazi i zalazi. Danju to je plava planeta, a noću ljudi pale svetla. Novi Zeland i Australija pale se svetla u Kini, Sibiju, u Rusiji i Kini. Laku noć, Evropo i Afriko pale svoje svetla, severna i južna. Nisi baš tako moćna.
nemaš čak ni šape. Ne možeš da putuješ. Mogu te odneti dalje nego brod. Onaj koga ja dodirnem, vraća se u zemlju iz koje izašao. Ali ti si čist. I dolaziš sa jedne zvezde. I zazivaš u meni sažaljenje. Tako si slabaša na ovoj granitnoj zemlji. Mogu ti jednog dana pomoći, ako budeš suviše patio za svoju planetu? Ja mogu. Razumela sam vrlo dobro. Ali zašto stalno govoriš u zagonu? Ja ih rešavam. Jedna lisica sa čestotinama hiljada drugih. Ali, ako me ti pripitamiš, bit ćemo zajedno potrebni jedno drugo. Ti ćeš za mene biti jedini na svetu. Ja ću za tebe biti jedini na svetu. Počinjem da shvatim. Postoji jedan cvet. Mislim da me pripitam. To je moguće. Na zemlji se svašta može vidjeti. Ne, to nije na zemlji. U nekoj drugoj planeti. Da. Ima li lovaca na toj planeti? Nemaš. Pa to je zanimljivo. A kokošaka? Kokošaka? Nema. Ništa nije savršeno. Moj život je jednačan. Ja lovim kokoške, ljudi love mene. Sve kokoške su nalike jedna na drugu. Svi ljudi su međusobno slični. Ja se dakle pomalo posađam. Ali ako me ti pripitamiš, moj život će biti kao obasa sunce. Poznavat ću pola tvojih koraka koji će se razlikovati od svih drugih. Drugi koraci me teraju da se kriju pod zemlju. Tvoji će me kao muzika pozivati da izađem iz jazbe.
Biće divno kada me budeš pripitomio. Pripitomi me, molim te. Hoću, rado, ali nemam mnogo vremena. Moram da upoznam mnoge stvari i da upoznam ljudi. Ali čovek upozna samo one stvari koje pripitomi. Ljudi nemaju vremena da bi bilo šta upoznavali. Oni kupuju sasvim gotove stvari kod trgovci. Ali kako ne postoje trgovci koji prodaju prijatelje, ljudi više nemaju prijatelje. Ako želiš jednog prijatelja, pripitomi me. Šta treba da uradim? Treba da budeš Beovsa. Sećaš najpre malo dalje od mene. Eno tamo. Ja ću te posmatrati krajičkom oka, a ti nećeš ništa govoriti. Govor je izvor nesporazuma. Ali svakog dana ćeš moći da sedneš malo bliže. I potrebni su obredi. Šta je to obred? I to je nešto, već će odavno zaboraviti. To je nešto do čega se jedan dan razlikuje od ostalih dana. Jedan čas od ostalih časova. Raspakaću se, ali nisam ja kriv. Ti si želela da ti pripitam. Naravno. Ali ti ćeš se sada rasplakati. Naravno. I ti time ništa ne dobijam, pomisli samo na ruže. Shvatit ćeš da je tvoja jedina na svetu. Vi nimamo da bi još niste ništa. Čovjek ne bi mogao da umre za vas. Vi niste nikoga pripitali. I vas. Niko nije pripitali. Vi ste lepa, ali ste prazni. Moja ruža je sama značajnija od svih vas zajedno. Zato što sam je zalivao. Zato što sam je slušao kako se žali, ili se hvali, ili ponekad čak čuva. Zato je to moja ruža. S Bogom. S Bogom, mali prince. Naći ti se neko i nas da prepitam. S Bogom, lisice. S Bogom, mali prince. Uklonit ću ti jednu tajnu. Ona je vrlo jednostavna. Dobro vidimo samo srce. Suštine je nevidljiva oči. Suštine je nevidljiva očima. Upravo vreme koje si utrošio na tvoju ružu, čini tvoju ružu toliko dragocenu. Vreme koje sam utrošio? Ljudi su zaboravili tu istinu, ali ti ne smeš da zaboraviš. Ti si zauvek odgovoran za ono što si pripitomio. Ti si odgovoran za tvoju ružu. Ja sam odgovoran za moju ružu. Ti si odgovoran za svoju ružu. Na zemlji. Voda! Voda! Našao sam vodu! Voda! Voda je dobra za srce. Pogledaj. Pogledaj kako je lepo. Da, lepo je. Ono što pustinu čini lepo, to je što se u njoj ne zaskriva izvod. Da. Bilo da je reč o kući, o zvezdama, ili o pustinju, ili o ljudima, ono što čini njihovu lepotu, nevidljivo je. Ljudi se uguraju avione, brze vozove, žure, nešto traže, ali oni više ne znaju šta traže. Tada se udrujavaju i vrte u krug. To nema smisla. Tu je sve spremno. Čekaj, vedro. Mi gudimo ove gune. I on peva. Žedan sam te vode. Daj mi da je pije. Ova voda je zaista drugačija od običnog pića. Proistekla iz hoda pod zvezdama. Pesme čekam, iz napora moj krug, ona je dar. Kada sam bio mali, muzika ponosna i molesta, molite. Blagost osmeha. Poseban sjaj Božjeg pokloni koji sam dobio. Ljudi, sa tvoje planete gaje 5000 ruža u jednom jedinom vrtu. I ne nalaze ono što tražiš. Ne nalaze. A ipak, ono što traže, moglo bi se naći u jednoj jedinoj duši. Ili u malu vodu, ali oči su slepe. Treba tražiti srce. Znaš, moj pada na zemlju, sutra će biti tačno godinu dana.
Morat ću uskoro da se vratim. Odlaziš? Da. Kao što i ti treba da se vratiš svojoj kući. Ja se danas vraćam mojoj kući. To je malo dalje. Teže. Ali, za više nikada neću čuti tvoj smeh. On je za mene bio kao izvor u pustinji. Moja zvijezda će se nalaziti tačno iznad mesta gde sam prošle godine. Gledat ću buđu zvijezdu. Moja je suviše mala da bih ti je tačno pokazala. Zato ćeš voleti da gledaš sve zvijezde. Za tebe, ona će biti smešljive zvijezde. Ti ćeš imati smešljive zvijezde. A za mene ona će biti izvori u pustinji. One divne vode koje si mi dao da pijem. To će biti zabavno. Ja ću imati stotine miliona kikotavih praporaca, a ti stotine miliona izvora. Eto, to je sve. A sad mi pusti. Ja moram da idem. Sveće je kratkotrajnice. Tako slabo. Kratkotrajno? Telo je samo ljuštura. Prazna ljuštura. Ja sam odgovoran za moju dušu. Zvezde se smeju. Smijo! Svugde lepo, pa čak i na ovom groznom aerodromu. Draga moja, najbolja si. Nema još jednog titule dača, kažu su. Pa da završamo ovu ovu priču, mi smo ipak odgovorni. Pa da završamo. Ali, svaki put, pogledate zvezde, sjetit ćete se malog princa, njegove mudrosti i dobrote.